Oh, prijatelju, Mitre. Tu ste, a? E, baš lepo što si došao. Otkud ti? E, pa, prijatelju Mitre, izvolite. Dobar dan. Mi baš ručamo. Jeste, dobro kaže Zlatana. Ručamo i pijemo rakiju. Otvorio sam novo bure. Izvoli, prijatelju. E, prijatelju, pa ti ponovo došao s konjem. Jesam, došao sam sa konjem. I sa Radovanom. Prijatelju Mitre, nemo da zamerate. Ko je Radovan, a ko je konj? Konj je na polju, a ovo je Radovan. Pa i ja bi rekla tako, ali ko je Radovan? Pa rekao sam, ovo je Radovan. Radovan. Ali ko je on? Jer on familija, rod? Nismo rod. Radovan je prvi komšija iz Dubiča od preko brda. Zlatana, šta ti je tebe, ženo? Što zatrakuješ prijatelja Mitra? Ne može da popije rakiju od tebe. E pa kako ste putovali, prijo? Ja ne znam. Mitar zna. Pa kako ste putovali, prijatelju? Putovali smo putem. Ti, Zlatana, kako ste putovali, pa kako ste putovali? A došli ljudi nogama, nisu valjda na glavačke. Došli končetem. Pa ne, ja velim Milašine. Da, pusti to, Zlatana, daj mesec.